Pozdrav, Ljiljana je ponovo sa vama. Danas nam pripremam restovan krompir. Za to varivo nam treba krompir, znači koji sam već isekla kao za slani, onako na šnite da bi se prije skuvao. Treba nam vegeta, aleva paprika, ulje, crni luk, soj i biber. I sad idemo na pripremu. Prvo ćemo skuvati krompir kao za pire, znači ja sam ga isekla da bi se prije skuvao. Znači samo voda, malo soli i krompir i kuvamo kao za pire. Dok nam se krompir kuva, mi ćemo da izdinstamo luk. Luk baš treba da se izdinsta onako da bude stakla. Evo luk se izdinsta, omekšao. Sad ću da ga malo posolim. Biberi. I dodam vegetu i alevu papriku. Sad ga isključujem pa ću vidim da uradim pire od krompira i spojim malo. Evo, krompir je kuvan, vodu sam iscelila i sad samo da napravim pire. Dodat ćemo malo ulja samo. Sad pire spajamo sa restovanim lukom. Sad ga još malo sjedinimo i ako treba začinimo. I to će biti restovan krompir. Restovan krompir možemo da služimo uz razne vrste mesa, ribe i tako dalje, uglavnom kao prilog. Evo, restovan krompir je gotov. Ovaj recept poklanjam mom rođaku Zlatku koji me pitao za taj krompir. Prijatno i vidimo se.